I krećemo sa prvim mega boksima, ali prije nego što krenemo, lajkajte ovaj video tak da imam veću šansu da osvojim nešto dobro. Dobit ćemo nešto! Ti se zavrtit i evo je! Šniteri moji, jeste li znali da možete igrati sve igrice na najvećim postavkama koristeći web pretraživač? Nije bitno koliko je staro vaše računalo, laptop ili čak mobitel. Dovoljno je da odete na Boosteroid i napravite svoj račun. Najbolja stvar kod svega toga jeste što Boosteroid vas košta samo 4 eura mjesečno. S pomoć Boosteroida imate pristup kod 50 besplatnih igrica i više od 150 igrica koje se plaćaju. Međutim, ukoliko već posjedujete neku igricu poput FIFA 2020, CSGO, PUBG, možete koristiti vlastiti Steam, Origin ili Uplay. Zaboravite na skupo gaming računalo i igrajte igrice na Boosteroidu sa svojim prijateljima. Link se nalazi u opisu samog videa. Boosteroid.com. Pozdrav šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, tako da brzo zgrmite sa lajkom jer prije nego što krenemo, znate sami da KC ima izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate brzo like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, 0, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Pratite me na Instagramu, a sad idemo u... Ma idemo u video! Evo nas u Brawl Starsu, znači danas moramo rokati, danas moramo znači pokidati. Kao što možete vidjeti šniteri moji, ja sam na 19.862 trofeja. To je jako puno, pišite mi da li je puno ili nije. Ali ja mislim da je to jako puno trofeja. Uglavnom još tam sezona malo traje, imam još 2 dana i 14 sati da uspijem doći do 20.000 trofeja. Jer na 20.000 trofeja šniteri moji očekuje vas veliko, ali veliko iznenađenje. Ako jedva čekate vidjeti to iznenađenje, lajkajte video i napišite što želimo. Uglavnom, pojavila su mi se dva ofera. Dobio sam ofer za 125. level što sam došao. Imam Golden Week ofer koji mi daje 5 megabokseva, 170 gemova i 2400 golda. To je jako puno, 20 više gemova, 400 više golda i 1 megaboks više. Tako da ćemo danas kupiti ovaj megaboks, ovih 5 megaboksa, 170 gemova i kupit ćemo jedan brutalan skin u shopu. Ali neću vas sad pokazivat. Prvo ćemo zaigrat game. Taman dam vama vremena da lajkate video. A ja ću ovo pokaz kako se igra, razumijete me, ja ću sad baci se jedan u solo showdown, zašto, zato što ja to mogu. Realno ja sam najjači u Brawl Starsu, realno pišite ko je najjači youtuber u Brawl Starsu, logično KC. Mislim, nemojte me uspoređivati sa proigračima, nemojte me uspoređivati, KC je ovdje da se zeza. Dođi vamo, dođi, 8-bitu, dođi, dođi. Vidi budale. Vidi budale. Oj, šta se ja tebi napravio? Napravio sam od tebe palačinku. Od tebe ništa je ostalo. Čekajte, sad ja moram naći neku žrtvu koju ću ja zgazit. Ja ću njem pokazati. A vidi ovo, ovi dvoje se timaju. Ja nisam se zarolo, ali nema veze. Ja sve jedan najjači. Na ovoj mapi vam je Daryl brutalan i obožavam ga igrati. Budem vam pokazati jedan trik. A taj trik se zove, vidit ćete sad kad ubijem ovo džubre. Ma šta je? Ma šta je, gledajte sad ovo. Znači sad ćemo se nahilat. I ništa, pobjedili smo game. Šta je ovo sa ljudima, kako su se oni uspjeli tako brzo pobiti? Kada ću ja vama u ovom gameu, nemojte brinut. A šta ova radi, ona mene želi pogoditi. Ona mene želi pogoditi. Evo je šmećar. Šmeće jedno, okidoki. Dobro, rolaj kace. Sad si spremi, vrat. Ne, 3000. Jao, ona bi mene mogla ubit. Jao, mama. Ne. Dobro, nema šanse. Okej. Joj, da mi je dobit, super. Pa da joj se zarolam u glavu, pa da joj ne bude dobro. Šta svi sad igraju ovu pčelicu Maju? Dobro, ova je bila Bubamara. Vidi koliko ih ima. Jao, ne smijem na nju. Ali moram čekat ultu. Moramo čekat ultu. Daj. Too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 o
Opa. Dobro. E, moja djevojko. Dobro, moram pasti. Ne, mrtav sam vjerovatno. Da,
Ravno štitri moj, on ima prejak basic, ali svi su počeli sad igrati ovu bubomaricu, bubašabicu, pčelicu, nije bitno šta, ali igraju ju. I sad se zarolam ovom kretenu, glupavom, ne, međe da je jedan, ne, dobre. E sad gledajte ovo štitri moj, sad ću ja otić, gledajte sad, ja ću otić ovdje. I nećemo ništa raditi, nadam se da nema nikog. Dobre, nema nikog, dobre, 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 dobre. E sada, napravit ćemo jednu rotaciju, zove se Rolling in the Deep. Razumijete, to je iz jedne pjesme, šalim se. Gledajte se ovaj trik, uništili su mi ovaj. Morat ćemo negdje, morat ćemo, ovdje ćemo zarolat na ovu budalu. Zašto je budala, mene izaziva, ne da mi bira. Međede jedan, džube jedno, iš meni govorit, eto. Oj, šta ćeš? Ona će možda ultat. Želi da... Heee, međed jedni. E sad ću se zarolat kad ona dođe. Opa, bam bam. I nemate više, mislim štiteri moji, ja vam izgledam da mi ne daju da vam pokažem kako ja to radim. Ali ja ću probati još jedan game. Još jedan game da probamo da vam pokažem. Realno, nijednu nismo izgubili. Ultu. I sad je budala napravio veliku grešku, idemo tu kad se došli. Budala skino zidu, ja sam imao da šansu da vam uleti harampu. Oprostite, nije mi dobro. Rolling in the deep se zove taktika, ali ovoga puta mislim da smo nadrljali od Bibi. Mislim, imam realne šanse, sad mi treba još malo ovih. Ma šta ćeš ti među, Dejan? Ko ti mene ubio? Ja ću te pomoć. To će ja ću njima pomoći da oni tebe ube. A i onda ja ću pobijeti. Ne znam se ja kada se. Čekajte. A što neće niko sad Bibi da ganja? A evo ovo među da. Ma šta radi ovaj bo, vidi ga. Stoji u kutu i ovaj sa Bibi lupa. Ja ne znam šta radi. Čekaj, pa to nije dobro. Morat ćemo se povući, ali je... dobre. Dobra rotacija. Nije loše, nije loše. Kada se će se sad rolat unutra. 3, 4, I'm in guys. I'm in! Čekaj da ubim ovog smećara, mislim da sam mrtav, ja ću umreti kao gospodin, kao kralj. I neću Bibi da pobjedi, nažalost bili smo drugi. Ali nema veze, srčano je hrabro, smo se borili, hrabrije nije moglo biti realno. Mislim, pišite to dolje u komentaru. Mislim, zaradili smo 32 trofejića, znači odigrali smo par gameova. Još nam fali 106 trofeja do 20.000, ali to ćemo u novom videu. Da vas iznenadim, no nećemo sad da tome. Uglavnom štitri moji, vrijeme da kupimo ofer i da otvorimo 5 megabokseva. Kao što možete vidjeti, kad se ufali mnogo toga, još star power mi fali, fali mi dosta i gadgeta, svega nam fali, sve je namaksano, mislim realno kad se najjače, pišite to dolje u komentaru, nećemo se lagat. Evo štitri moji, znači 170 gameova, 2400 golda i krećemo sa prvim megaboksom, ali prije što krenemo, lajkajte ovaj video tak da imam veću šansu da osvojim nešto dobro, da osvojim onaj skin. Šalim se, nećemo dobiti nikakav skin, dobili smo 514 golda. Dobre, bitno da mi... dobit ćemo nešto, ne laži. Lajkajte video da bude nešto dobro. Dobro, dobro, znači samo... To je loži, dobit ću, dobio sam gadget za Leona, još nešto. Dva gadgeta u jednom boksu i to sam dobio za Jesse. To. Ma diš bolje, dva gadgeta. Ajde još jednom da bude nešto. Dobro, dobit ćemo gameove. 6 gameova, nije loše, nije loše. Dobro, dobili smo dva gadgeta, plus danas što sam kupio gadget za Barlija, zato što imam dosta golda, ne mogu ih potrošiti, onda kupujem gadgete i ako je neki dobar star power, ali baš dobar koji trebam, onda ga kupim. Ali uglavnom štitri moji, imam 183 džema, tako da, ja ću sada kupiti ovaj skin za Jesse, Tanuki Jesse, prebrutalan je, tako da evo ga, evo ga, hoće se zavrtit, i evo je, Tanuki Jesse, ne zove Dermax. Okej, da imamo Jesse. Ma sada ja ću vas izdominirati. Gledajte koliko je lijep skin štitri moji. Ima prelijep basic. Basici su prejaki. Znači. Dobro. A gdje vidi ovo džubre? Dobro. Dobro. Uaj, si dobio. Vidi kakav basic. A baš je fora zvuk. Nije onaj iritantni, nego nešto neki čik čik čik. Ko da se otvara nešto. Čuk. Čuk. Čekaj, čuk. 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 Pa čekaj, hoći dobit taj tower, vidi, vidi budale. Dobre, evo ti na. Evo ti na. Ma, kako je dobar tower. Jo. Čekaj. Ma ona meni želi tower ubit. Pa ona ne zna. E, ti si dobila svoje.
Ne. Ček. Ma, de međe, de jedan, ne. Ma šta je ovo? Jedan basic mi treba, jedan basic. Dobro. Dobro. Healam ga. I to je to, gol. Marmota ulječe i... nije bitno šta radi. Ja njih tu pogađam, ubijam ih, realno ja sam ih sad sve uništio. Čekaj. Da pomognem ovome. Okej, bacamo ovo. Dobro. Di sam i slovo, sve sam potrošio. Budale. Realno vi ste budale. Znači ovaj će sad skočit sa ovim. Neće ništa napravit. I sad će ovo uletiti. Bruce Lee je uletio i zabio gol. Realno štitre i moj KC je brutal sa Jesse. Jes da sam, nije bitno. Vam treba se naviknuti na skin. Skin je prelijep. Znači pogledajte kako je lijepa, samo ja ne vjerujem. Uglavnom, ja se nadam da ste uživali u ovom videu. Ja se nadam da vam se sviđa skin. Ako ima neko od vas ovaj skin, nek napiše u komentaru i napišite ko bi volio imati ovaj skin. Možda bude to nešto u iznenađenju. Šta? Uživali, mi se vidimo u sljedećem, da tada znate i sami. Veliki pozdrav.